Dobro večer. Ja, ovo je crveni karton. Ja sam Svetislav Basara. Moji večerašnji gosti su Vasa Pavković, pisac, književni kritičar, u dva navrata član Žinove nagrade, i Marijan Čakarević, pesnik, pripovedač, književni kritičar, doskorašnji član žirija za Ninovu nagradu. Ovo biografijama mojih gostiju, članovi žirija Ninove nagrade, pominjem zato što je naša večerašnja tema Ninova nagrada. Zapravo kontroverza oko Ninove nagrade, pogotovo u zadnjih 3 ili 4 godine, pa ćemo pokušati da to malo rasvetimo. Evo, krenut ćemo od tebe, Vasa. Ti sigurno si pratio zbivanja oko Ninove nagrade posljednjih nekoliko godina i nije ti promaklo sigurno bojkot Ninove nagrade. To nije prvi bojkot grupe pisaca Ninove nagrade u istoriji. Ono što je izdvojilo ovaj od ostalih bojkota i ostalih nesporazuma pisaca i Ninove nagrade jeste što sporne nisu bile nagrađene knjige, bar uglavnom, nego što je sporna bila kompetencija žirija. Tako da, molim, znaš ti sve to kako to, ko je tu i šta je tu. Da li ti misliš da je ovaj žiri iz koga je Marijan nedavno izašao kompetentan? Pa on, njegova kompetencija se meri pre svega na osnovu nagrada koje on donosio. Ali se u obzir uzima i to da li ti ljudi pišu književnu kritiku i da li imaju ime neko u svetu književnosti, da li su objavili knjige književnih kritika i tako dalje. Generalno i u prošlosti je bilo žirija u kojima književni kritičari nisu predstavljali većinu ili nisu uopšte bili prisutni, ali je bilo i žirija u kojima su svi članovi bili književni kritičari. Recimo, ja sam u dva maha bio 90-ih, početkom 90-ih, i tada su svi oko mene ljudi bili književni kritičari, i poneki književni istoričar, a sad kad sam bio od 2010. do 2013. svih 5 članova su bili takozvani dnevni kritičari, znači oni koji prate produkciju. Verovatno je to ostalo pomalo u svesti naših čitalaca, pratilaca književnosti, pisaca i tako dalje, i onda neke kontroverzne odluke ovog žirija su uticale da se onda gleda i da li ti ljudi pišu na dnevnom nivou književne kritike. Pa onda se mora reći da neki od njih u suštini zaista ne pišu apsolutno književne kritike, dok neki ih pišu, recimo predsjednik žirija Teofil Pančić piše iz nedelje u nedelju književne kritike. I eto, o tom je bila kontroverza. Ali ja mislim da je pre svega razlog bio dodela nagrada i onda reakcija i pisaca i javnosti na to. Imam dva podpitanja. Ko danas uopšte više piše književnu kritiku? Ja ne viđam ni tvoje kritike, savremeno si bio vrlo produktivan. Kritičari naše generacije, od kojih su neki ostavili značajan trag, više ne pišu, ne znam da li čitaju. Tako da je to merilo meni malo klimavo. Naprosto danas nema književne kritike. Nekad je bio časopis posvećen književnoj kritici. Tako da je malo tu, recimo, misliš li da je Branko Kukić, koji ne piše na dnevnoj, naravno, bazi književnu kritiku, verovatno ne piše uopšte. Napiše ponekog predgovora za knjigu, ponekog prijatelja. Ali da li se može reći da je Branko Kukić nekompetentan da oceni vrednost nekog književnog dela? Pa ja smatram da je on kompetentan da oceni vrednost nekog književnog dela, ali kažem, kontroverzna odluka je došla do toga da ljudi, pa čak i ja, kažu, on je pre svega izdavač, on je pesnik, ali on nije književni kritičar. Da su odluke bile otprilike u skladu sa eventualno nekim očekivanjima i tako dalje, da su bile otkrivalačke, recimo da su otkrivale neke nove pisce, a bilo je takvih knjiga, ja mislim da onda ne bi do toga došlo, do tih povlačenja zašto je ovaj član, zašto nije ovaj, ili da su književni kritičari bili u većini. Ali u suštini oni nisu bili u većini i onda je došlo do toga i do... Ja sam u kontroverznoj poziciji. S jedne strane, meni žiri na neki način i poetički, ideološki je odgovarao koji je bio do nedavno, ovih 5 ljudi, i podržavao sam taj žiri, ali s druge strane sam bio kritičan prema njihovim odlukama. I kad sam u javnosti se oglašavao, rekao sam da smatram da, recimo, ta nagrada je u stvari izbjegavanje želje da se zaista nagradi najbolja knjiga. Evo, recimo, u slučaju
kad je nagrađen Saša Ilić, ja sam smatrao i danas smatram i uvek ću smatrati dok sam živ, da je ova knjiga Po šumama i gorama roman te godine bila ubedljivo najbolji naš roman i da je taj trebao da dobije nagradu. I da je taj dobio, to bi bilo dobro i za srpsku književnost, a to bi bilo dobro i za nagradu. I znači, ne bi bilo polemika toliko. Vidi, ja sam imao primedbe na rad ovoga žirija, Marijanu je to poznato. Ja sam mislio te godine koje pominješ da je nagradu trebao dobije Džoni Racković za roman Biblije. To, ali ne možemo reći, nisti to ni rekao ostalo, da je Bas i kontrabas Ilićev loš roman. Meni je mnogo poetički bio bliže po osjećajnosti Biblija, ali ne može se reći da je loš roman. Marene, šta ti kažeš na sve ove teme? Na one koje možeš odgovoriti, pošto si Daze i žirija. Pa, ovo sad, mislim, to jeste nekako se poteglo kao tema. To nije prvi put. Mislim, vi svakako to znate bolje. Mislim, prosto iz, da kažem, ono, razne te stvari ste pratili u realnom vremenu, kako se to kaže. Ja imam utisak da je ta, mislim, meni je prosto ta stvar bila usiljena. Ja sam zaista polazio od sebe. Znači, to nije fraza kad kažem sad, mislim, dakle, ako neko ima neku primedbu koja je, koja deluje, koja zvuči tako da mi nešto nismo radili kako treba, mislim, ja sam se stvarno preispitivao. Ali ja nisam našao u svemu tome zaista ništa, mislim, što bi bilo problematično da kažem. Pa čak i ovo sad nije to sad da većinu ne čine kritičari, mislim, čak ni to nije do kraja tačno, jer mi ne možemo, mislim, ja pišem tu kritiku, naravno, ne ni onoliko koliko bih ja hteo, niti možda koliko su nekad pisali kritičari, ali 20 godina i više, dakle, ne znam, imam par stotina, mislim, tih kritičkih tekstova. O čemu se sad radi? Imamo jednu novu situaciju književnu gde mi više nemamo gde. Dakle, prosto su pogašena je periodika, onako da kažem, imamo jedan i po časopis u stvari, koji se zaista čita, dakle, koji zaista, sad kad izađe nešto šta ja znam u Poljima, možda Povelji, možda Letopisu, to kao još uvek po neko pročita i onda sad vi možete kažete, pa dobro, tu sad ima neko da piše neku kritiku, ali ovo ostalo zapravo ne postoji, mislim, vi ste imali ljude u vaše vreme, koji su, mislim, vaše, dakle, vreme vaše mladosti, da kažem, ili nekakvih početaka, ljudi koji su se bavili samo time. I, dakle, to im je bila profesija, od toga su živjeli, mislim, danas se ta situacija promenila. Mi imamo, ne znam, eto, moja koleginica koja još uvek u žiriju, dakle, Marija Nenezić, to isto spada TV kritika, dakle, ona se time bavi decenijama na toj televiziji. Sad, to nije, naravno, isto kao tekst koji se pročita, ali to jeste nekakvo promišljanje, vrednovanje, što je u osnovi, dakle, se zove, mislim, čime se kritika bavi, književnosti, jel tako? Mislim da takođe, znači, ovde imamo, ovo su, recimo, mislim, ovo mi je nekako dobar uvod, da kažem, za ono što hoću da kažem, u vezi baš sa tom godinom, kad je bio proglašen bojkot, mislim, ja ću reći koji su po meni bili razlozi svega toga, mislim, oni su mnogo banalniji. Znači, Po šumama i gorama imamo Bibliju. Biblija je ostala, nažal, mislim, prosto, šta ja znam, ja mogu da kažem da sam ja glasao za to da ona uđe u najuži izbor, to nije važno, prosto većinski žiri nije nju uvrstio u najuži, ali ona jeste bila u 10 najboljih knjiga, znači ona nije ostavljena potpuno izvan. Po šumama i gorama Bodirogićev roman je izgubio za jedan glas. Dakle, bilo je 3-2, je li tako, Saša, mislim, sve što si radio jednom glasu. To je uvek, ne znam, Hazarski rečnik je dobio za jedan glas Popovićeve sudbine. Tako, jel tako? Tako je, to je najčuveniji. Jel to sad, šta sad mi da kažemo? Da, najedite ja da je Hazarski rečnik dobio. Jel tako? Znači, to su sve to postoji kroz istoriju i te nagrade i uopšte. Jel su sudbine zaboravljene? Pa naravno da nisu. Jel su one slabiji roman zbog toga što nisu... One možda da su dobile, dakle, prosto u redu, to je sad nekakva javnost i tiraži, interesovanje i tako dalje. Bila bi svakako, druga sudbina tog romana. Bila bi druga. I tog pisca. Ali on nije zaboravljen, on nije nestao. Prve godine kad smo bili, ne znam, dobio je Tabašević, Lana Bastašić je imala kao jedan glas,
Evo, Lana Bastašić je sad, mislim, najveća nova zvezda odavde. Prevodi se i šta ja znam. Dakle, ne može, ni jedna nagrada prosto, znači, ne može da obezbedi, niti je garancija, niti je bilo koji pojedinac garancija da je nešto remek delo, odnosno da nije. Dakle, ljudi prosto previde, to je potpuno prirodno, mislim, tim pre što, pazite ovako, mi smo imali za 4 godine po 200 romana, od čega, recimo, u poslednjih mesec i po dana dođe 100. To je neljudski posao. Mislim, čitati sve to, molili ono, iz godine u godinu da se pomeri dodela, da se pomeri proglašenje, da se produže rokovi između ovih krugova, da bi knjige malo živele, da bi se to pričalo više, da kažem, neka pažnja javnosti. Naravno, NIN sad ima svoju logiku, da kažem, koja je takva i to je u redu. Mi sad možda kažemo, ok, mi nećemo to da radimo, ali kao ajde, nekako se to još uvek... 90. godine, kad je bila Jugoslavija, je bilo 60, recimo, romana. Da, da. Dakle, tadašnji žiri, poslednja jugoslovenska godina... I bilo je 7 članova žirija. 7 članova žirija je 60 romana. Znači, mi danas imamo 200. Neka bude da je 150 diletanti, ali da bi se utvrdilo da su diletanti, vi morate te knjige da pogledate, da vidite šta je, da prosto iz nekakvog poštenja, dakle, rad. Tako da se to sve, u stvari, promenilo. Mislim da je mogućnost da se pogreši sad veća, ali ne mislim da smo napravili i jedne godine grešku, dakle, da je nagrađeno nešto što je totalni promašaj, što se odmah kao vidi da je, mislim, to prosto mislim da nije. Mislim, znam da smo sve 4 godine... Pa niste totalni napravili, ali vidi ovo, recimo. Žiri jedne godine nije uzeo ni među 40 Tri kiše Ljubice Arsić. Jedan vrhunski roman, intimistički pisan, jedna odlična, perfektna knjiga, koja ima i podršku svih njenih knjiga. Sad nešto u vaš prilog. Isti jedan žiri koji su bili većina kritičara, svojevremeno Ikonu nije uzeo njen roman u 40. Koji je poslije imao 4 izdanja i svi je smatrali najbolji njenom knjigom. To je onaj, da kažemo, biografski roman o Lazi Lazareviću, izvanredno. Znači, dešavaju se te greške u ovom slučaju kod jedne autorke. Se, eto, slučaj ne ponovilo. E to je to, recimo, između ostalog, ovaj što... E to meni jasno. Ali to se sve dešava. Ja mislim da, ali, ovako, znači, ali ja, ono, mislim, u što sam siguran, to je da u redu, možda je trebalo da uđe, mislim, da se razumemo, ja sam bio... Svake godine sam imao bar po jednu knjigu, i mislim da je svako imao, bar po jednu, dve, možda čak i više, koje recimo nisu ušle u taj, ni u taj širi izbor, zbog čega sam ja bio jako nesrećan. Ali žiri podrazumeva demokratsko odlučivanje, dakle, gde vi sad sednete, prosto tako, ima, tako. Većina kaže nije. Mislim da ni jedan od tih Ljubičinih romana nije prosto bio roman koji je bio za nagradu. Dakle, u redu, možda je bio za jedan krug, to jeste, naravno, frustracija za pisca koji kao kaže, pa čekaj, šta sam sad ja ovo radio, nije, mislim, ni da, za, ni za ovo. Suprotno, to ja je mislim da je bio za nagradu. Pa o, dobro, jedan ja, drugi, se, ja ne ali mislim ne prosto, ali nije važno, mislim, eto, okej. Okay, evo da kažem nešto u tvoju korist. Ovaj, bilo je i takozvani kritičarski žirija, u kome su kritičari književni pravi u onim vremenima bili ovaj, dominantni, pa su, recimo, dali Lubardinu Vaznesenju nagradu. Ili su dali oslobodiocima i izdanjicima Danovića, što je njegov možda i najloši, ako kažemo da je to uopšte roman. To ja Danovića smatram najvećim živim srpskim piscem. Ali ta knjiga je... Vrlo odlično mišljenje o Danoviću, zaista naj... Da... Pa da, ali recimo taj roman je slabo. On je posle tog, a i pre tog napisao bolje romane. Čovek, pa to nije... Ustanovio je autoritet Nikola Milošević, koji je bio autoritet, da to zapravo nije roman, da je to hronika. Ja ne znam razliku, ali to je tako bilo, znači... nema garancija ni za što. Kritičari sede, nagrađuju svašta. Nisu to možda ni najveći promašaj koje si ti pomenuo, ali naprosto nagrada se stoji od uspeha i promašaja. Idealan nekakav niz nagrađivanja remek dela, to ne postoji ništa. Naprosto ima godina u kome jedva da se nađe knjiga koja vredi, zavređuje ni nema. Ona se dodeliti i mora, ali... Naprosto to je tako, to je književni život, je nešto živo, nešto što ima... Uzmimo da ima 7 odličnih romana te godine.
Žiri hteo, ne hteo, šest kažnjava. Tako je. Žiri hteo, ne hteo, šest kažnjava. E pa takva su pravila igre, to je tačno, da bome, da naravno... Mislim da je ovde važnije, po mom sudu, zapravo, znači da je jednako važno, u stvari, za autoritet nagrade, pored toga, naravno, da dugo traje, mislim, pa... To je možda na prvom mjestu ili jednako, ali da to, dakle, da ne budu, da ne nagrađuje loše. Znači, imamo situaciju, recimo, te godine kad je Lubarda, ja mislim da su sve knjige bile bolje od Lubardinog romana. Znači, Bajac, ovaj Karahasanov, Istočni divan, ne znam, to su sve, mislim, to su klasici danas, to Lubardu. Možda na žalost, mislim, nije ta njegova knjiga, mislim, nije taj roman sad totalna glupost, ali je najslabiji bio. U redu. Dakle, imali su šta da nagrade. Da je bilo 20 takvih slučajeva, Ninova nagrada ne bi ništa predstavljala. Prosto. Znači, da ste imali 20 Lubarda. U 50 godina se desi jedan ili dva ili tri, mislim, ali može to nije... I opet nagrada drži dignitet. I to ima prosto jedno dostojanstvo. Dakle, vi ste markirali nekakvu stazu, pa sad neko bude, izađe da bude prvi, drugi, treći, mislim, u toj trci, ali to je to, mislim. Tako da ima jednako starih nagrada naših za poeziju, recimo, koje su... Ne predstavljaju ništa više. Više ništa ne predstavljaju. To je to, mislim. Jer se potrošio, a kakvi klasici su dobijali, šta su značile, danas već, mislim, preto, ko zna šta sad Zmajeva nagrada, mislim. Ne predstavlja ništa više. Nikakav autoritet. Ili Milan Rakić, nažalost. Nažalost, eto. A jednako stare kao i... Rakićeva je dobro, možda mlađa, malo sam. Da, ali govorili smo o ranim vremenima, kada je uzrok sporenja, kada su bili književni kriteriji. Znači, neko dobije nagradu, deo javnosti kaže, nije zaslužio. I onda je to bilo, i vas je učestvovao u nekim tim polemikama, ako se sećam. Recimo, Kiša i Hartija, gde se ti dokazivao, da, bome, i to samo doprinosi... Znači, izgradnji i kriterijuma, to nije ništa loše, ali Vasa nije kritikovao sa ideoloških pozicija Kišu i Hartiju, nego su književni. Ono što je meni zasmetalo u ovom bojkotu je što je to bila nekakva ideološka diskvalifikacija. Znači, vi ste oglašeni kao žiri koji, kako su formulisali to, forcira jugoslovensku... Da, da. Tako je otprilike bilo. Tako nešto. Mislim, bilo je nekoliko tih, mislim, sve to onako, Jugosloveni, Zapad, ovo ono, mislim... Da, da, znači to je... To već ne smije da se dozvoli da prođe bez reakcije. Znači, to je ono što je me navelo da napravim ovu misiju. S tim napominjem, ja ću pozvati dvojicu isto iz bojkotskog tabora. Pa neka kažu i oni svoje mišljenje. Znači, to je potpuno van književni jedan... U vezi s tim, dakle, sve vreme je, dakle, fokus bio ideološki. I to je u redu. Ali ono što nije u redu je da mi nismo dobili nikakvu, u stvari, kritiku, nikakve, da kažem, ono, proverljive argumente za to šta je to toliko loše, recimo, u romanu Saša Ilića. Zato što to, šta više, niko uopšte se nije bavio romanom. Da, i to je interesantno. U tom smislu bojkot jeste uspeo, da kažem. Romani nisu dovoljeni, kvalitet izabrani, nagrađeni deo nije bio. U tom smislu mislim da bojkot jeste uspeo, dakle, jer je on, to strateški je bilo da se o toj knjizi ne govori. Da se o toj knjizi i o knjigama ne govori, nego da bude fokus na ideološkom profilu članova žirija ili žirija u celini ili šta ja znam šta je sad to sve postalo i tako dalje. Dakle, knjigom se niko nije bavio uopšte. A naravno, pozadina svega toga je zapravo, dakle, rad počev od Betona pa nadalje sad u Peščaniku Ilićev koji je pratio sve te talove pojedinih tih, dakle, iz P70 ili tu ko je još već sve bio, dakle,
sa sistemom, sa državom, sa nekakvom ono, ideologijom dominantnom koja ovde nas zamajava 30 godina, 40 ili koliko već, ne znam ni sam, koji je to sistematski pratio i o tome pisao. I to je ništa tu drugo nema. Znači, jel te godine proglašen bojkot ili ranije? Te godine, da. Te godine, da. Saša Ilić je bio, ja mislim, Crvena krpa. Da bome, Saša Ilić je bio Crvena krpa. Upravo zbog toga, nije se on zamerio samo knjižanoj levici, nego je knjižanoj desnici. Taj beton jeste baš nakon džonom bio, što ja odobrao. Ja i mene su čak poskačenjali tamo. Ali, Bože moj, knjižani život nije ništa bolji od ovog svakodnevnog života. Znači, te godine je proglašeno. Da, to je bilo na 10 dana ili 5 dana ili koliko već pred dodelu, mislim, da. Prošlogodišnji dobitnik nagrade se priključuje bojkot. Da. Koji nema te godine knjigu u konkurenciji. Prošlogodišnji, misliš, pre Tabašević. Da, jeste. Potom, prošle godine, ili da, prošle, kad sam ja dobio, da. Pistima, od kojih ima 4-5 pisaca koji su relevantni, ostali su ljudi koji se pojavljuju tu da bi se malo firmisali. Pistima se pridružuju slikari, muzikanti, ali... Dobro, mislim, to je sve u redu. Mislim, ja stvarno, dakle, nisam ono ljut ni na koga... Nisam ni ja ljut, nego naprosto to je... Sve okej, mislim, imaju ljudi pravo. Mislim, naravno da imaju, ma ne spori. Mislim da vređanje, dakle, ali zapravo ne čak ni vređanje. Ja mislim da nije prosto u redu da se sve to radi, da to pravi brlog, da kažem, od svega. E, to je... Kad vi sad nekog optužite, ideološka pristrasnost u redu. Znači, ja kažem, možda sam ja slep, ja ne vidim, recimo, sad šta sam ja, da ja to čitam kroz ideološke naočare. Ali dajte mi, objasnite šta je tu ideološki. Znači, kako to se sad ogleda? Dakle, ima ovih 7 knjiga, one treba vama da kažu šta, recimo, te godine. Ima ovaj širi izbor koji vama treba da pošalje tu i tu poruku. Ali ne sad vi kao izdvojite 2 knjige koje, recimo, imaju nekakav taj ideološki... svetonazor koji se meni ne sviđa ili Vasi ili, ne znam, Petru, Pavlu, nije važno, i vi sad proglašavate sve to, trpate, dakle, u taj koš, uključujući i Džonija Rackovića, uključujući, ne znam, i Nemanju Jovanovića, recimo, čiji izvanredan roman, potpuno neprimećen, kao i Rackovićev, što nije sad prošao, ne znam kako, dakle, on jeste dobio neke pohvale i tako, ali zapravo nije prošao onako dobro kako bi mogao da prođe, da je ostala stvar, da se govorilo samo o književnosti. Mislim, ili barem da to bude prvenstveno, da kažem, tema. Ne, mi se knjigama uopšte nismo bavili. Dakle, niko se nije bavio knjigama, pokaže zašto je nešto pa, lošo. Nema prostora gde da se čovjek bavi, sam si to rekao. Pa, i nema. Ti si pomenuo tačno, u časopisima gde postoji još uvijek književna kritika, Letopis Matice srpske. To je vrlo diskutabilno. U redu. Možda po inerciji sam ga pomenuo, da. Poslednje vreme sad u ovoj novoj redakciji. Po inerciji, dobro, da. I tamo jednu dobro, od 10 obilnih kritika, jedna predstavlja nešto relevantne, ostalo su nerelevantne knjige koje pišu nerelevantni kritičari. Tako da je to isto, još je manji prostor nego što ti kažeš, gde može o tom da se piše. A s druge strane, i neka generacija, recimo moja u ovom slučaju, je polako na izlazu. Nekad i meni je neprijatno da pišem, recimo, i sad više i ne pišem negativne kritike. Ali da ja sad s ovim godinama držim slovo nekom mladiću koji je napisao roman, ima 25 godina. Blisko je pameti da ja to više ne mogu da razumem na pravi način. I onda što bi ja pisao o tom, puštam da neko od njegovih generacijki drugova ili za godinu, 10 godina starijih piše o tom i tako onda polako prolaze godine. Ali u svakom slučaju bit će vrlo zanimljivo videti kako će izgledati novi Ninov žiri, pogotovo što je uspostavljen i ovaj žiri za takozvanog Beogradskog pobeda. Da, to su sve doktori nauka, to je glavna vrlina žirija, to verovatno jeste vrlina, nije to bitno, to nama nije tema. Znači, bolje mi da se vratimo na stvar. Nedostatak kritike, znači, otvara širom vrata proizvoljnostima i konfuziji. Nema književnih standarda. Onda na scenu nahrupljuju neknjiženi, vanknjiženi, lični animoziteti maskirani uopšte i
To je naprosto kako imali ikakve šanse da se nekako ta književna kritika ponovo da se ponovo formira kao jedan korpus koji će zavoditi standarde, koji će dovajati žito od kukolja, koji će kritikovati isključivo na osnovu literarnih, ne na ideoloških ili rasnih ili bolnih predrasuda. To mene interesuje. Ma ja mislim da to sve može da se reši. Mislim, najpre čini mi se da kritika mora da ima medij u kome postoji, je li tako? Dakle, i taj medij mora da ima neki autoritet. Da li je to časopis, da li su to novine, dnevne, nedeljne, ovakve, onakve, mislim, nije važno. Ali, znači, može. To čak nije neka pamet posebna. Mislim, ja sam to ono, u raznim prilikama ponavljao. Lepo Ministarstvo kulture kaže ovako, ovde imamo mi 10 časopisa koji su od nacionalnog značaja. I oni ne konkurišu. Oni dobijaju novac po inerciji, dakle, dobijaju novac koji nije novac samo za štampu, nego da se plate ljudi koji će tu pisati. Kad vi platite ljude koji će pisati, vi ćete imati, naravno, kvalitetan sadržaj. Ovako mi radimo, sve se to radi manje, više, volonterski. Ma da, od početka 90-ih je počelo uništavanje naših časopisa. Tako je. I to je to. Znači, bez toga mi nemamo... Uništavanje časopisa je počelo 90-ih, kad su ukinuti potpuno honorari za kritičare, za prevodioce i tako dalje, i to se sad sve radi na entuzijazmu, a na entuzijazmu ne može kultura i kulturna scena da opet. Može to ti zdrži neko vreme. Ovo pitanje ima negativan odgovor. Da, nema šanse. Kad je politika mogla da ukine priču politike koja je imala tradiciju još 60-70 godina? Da, to je. Nisam to primetio jer vrlo redu upoje u politiku tamo kad nešto... Prošlo je već skoro 10 godina, ja mislim, od tog momenta kad je ukinuta nedeljna priča. Ne mogu da verijem, stvarno. To su, znači, neke stvari koje u zemlji koja se non stop poziva na tradiciju, znači, jedna po jedna dobra tradicija se gazi, a ove tradicije dnevno-politički upotrebljive, ali u suštini bezvredne se forsiraju. Tako da, da li bi bio veliki izdatak za ovu zemlju da se oformila jedan, ne 10 časopisa, recimo kao što je bio književna kritika. Ti zapamati književnu kritiku? Da. Kako da ne? Da. Znači, to je časopis, nije tu samo mlađi čitaoci će doći u zabunu, nije to bilo samo književna kritika. To su bile tematski... Temati, fantastični. Temati, jedan od boljih naših časopisa koji je naprosto samo... I to vrhunski kad ga je Novica Tadić vodio pesnik. Vrhunski, da. Novica je imao sjajan ukus čovjeka visokih kriterijima i naprosto ne može književnost da postoji bez kritike. Ne može. Ja isto mislim. Može, ali onda nam ne treba, kako da kažem, ne trebaju nam onda ni studije toga, ne treba nam, mislim, to tako da... Tako počinje, na kraju neće ni toga biti. Na kraju neće ni toga biti, napravo, književnost bez književne kritike je kao politika bez opozicije. Onda se gube kriterijumi, rasipa se sve, dolazi do hiperprodukcije, ali u tom... I ta hiperprodukcija naknadno zamagli stvar i više se ne zna šta je vredno i više postoje, na primjer, merilo tiraž. Pa. To kaže, ovo je tiražan pisac, on momentalno pokazuje ambicije, kritike tu nema da ga zaustavi u tome da se priduži Andriću, Crnjanskom, znači, jer je prodao 35.000 knjiga. To možda i nisu žanovski loše knjige, ali naprosto postoji gradacija čitava jedna. Šta je visoka umetnost, šta je... Ne, postojalo 190 romana u produkciji ili 140 u srpskoj. Da. Jer opet će postojati do 15 romana koji zaslužuju opštu pažnju, 10 koji zaslužuju pažnju svakog čitaoca ovog jezika i tu je to. Bez obzira koliko ih ima, ono... Upravo ta nekritičnost daje onih 50 romana koji se objavljuju još na 140, recimo, ili na 120.
tu je to. Pa ne, ne, ja mislim da se, mislim, to što je, dakle, ja sam pomenuo taj podatak, možda čak ni ta godina, već 90-ta ili ne znam koja je bila poslednja jugoslovenska, nije, recimo, možda treba uzeti, šta ja znam, 80-tu ili 85-tu, znači, jer već su kraj 80-ih, tu su već krenuli i privatni izdavači, malo, dakle, moglo je da se objavljuje onako, ali 70, recimo, ili ne znam, 60-70 romana, za prostor tog jezika, dakle, za prostor Jugoslavije, to je to. Što, recimo, znači da na Srbiju otpada, ne znam, 40, na primjer. To je to, ništa više od toga. Mislim, a od toga 15, a od toga bude jednom u godinu, dve dana, nešto što, da kažem, prevaziđe sezonu jednu. Tako da... E, sad ćemo se pozabavimo velikim promašajima Ninove nagrade. Nećemo i preuzimati. Recimo, Vaso, kako ti objašnjavaš, iako pamtiš godinu koja je to bilo, mislim da je 71. Na Ninovu nagradu nije dobio najsrpski roman koga sam ja u mom životu pročitao, napisan najjednim lepšim srpskim živim jezikom, ne ovim iz radionice, Nišću Vidosava Stevanovića. Ako sećaš, ko je te godine dobio? 69, ali ne znam ko je dobio. Ne, sećam se toga. 71. Zašto to znači 72? Pa dobio je, na primjer, roman o Londonu tad, ili tako nešto. Znači, to je ipak malo ljuta konkurencija. Može biti čak da je tačno da je bilo malo konkurentno. Vidosa je dobio posle Ninovu nagradu za ne mnogo lošiji roman Testament, ali ovo je zapravo jedan roman koji je... namjerno pogrešno pročita. Tu je srpski duh, po meni, se vinuo, naravno sa raspoloženim sredstvima i sa bez fantaziranja, do svog vrhunca. Smatraš li ti tako? Da, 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 tako je. Ali to je bilo čista ideološka stvar. Ja mislim da je čisto ideološki rušen i nije u obzir zbog raznih karakteristika tog romana. Jednostavno, javnost, pogotovo ta ideologizovana javnost, nije bila spremna ni voljna da to pročita. Onda, vrlo, znači, jedan negativan, tu se mora zameriti ovim sjajnoj, inače, ekipi pisaca savremenika, tadašnjih, recimo, koji su to proglasili za nekako jekseraštvo, nekakvu stvarnostnu prozu. Međutim, Nišći su puni fantastike. Ja tu uvek govorim, Nišći su srpsko 100 godina samoće. To je čudo jedno. Tako da je taj malo snobizam, gde s jedne strane, a s druge strane taj rigidni ideološki i mentalni okvir za tu knjigu, koja je uprko svemu tome preživjela, nije dozvolio da ona bude pročitana kako treba i da postane paradigma srpske književnosti, ali eto, to je tako. Tako je, to se dešavalo Vidosavu i sa njegovim zbirkama priča. Njegova zbirka priča, koju ja smatram najboljem, Periferijski zmajevi, nije ušla u konkurenciju za visoke neke nagrade, ali je zato Carski rez dobio Andrićevu. Da, da. To jeste i jedna odlična knjiga, Carski rez, ali ipak za nijansu... Pa, ne može Vidosav da, da napiše lošu knjigu. Pa, postaro si imao pretprošle godine, da, kad bi da, imao roman u konkurenciji. To isto bilo, da, u desetak. Ja sam pročitao vrlo dobar roman, da po me. I to je... Ima tih slučajeva, ali ja mislim da to kad se zagrebe, sad naravno prođu godine pa se zaborave stvari, ali kad se zagrebe, to nije, mislim, pri čemu da mi budemo ipak... objektivni, dakle, Nišći nisu zaboravljeni. Mislim, on ima 10-15 izdanja, dakle, to je klasik ove kulture, možda nije u tom trenutku. Svakako da bi sve to drugačije izgledalo da je on bio u prvom planu umesto, ne znam, ovoga, ali zamislite sad da kažemo da nije dobio roman o Londonu, a dobili Nišći. Pa nisam siguran da bi kao baš se i vidio sam slagao s tim, mislim. Ono što ja hoću da kažem, nije moralo dobiti Ninovu nagradu, ja hoću da kažem zapravo da je da su Nišći trebali u srpskoj književnosti da zauzmu ono mesto koje zauzele se obe deobe i ovaj Ćosićeve knjige. Znači, to je... Ima u Ninovoj nagradi njenom istorijatu, koliko svih velikih nagrada, tih vraćanja dugova piscima. Do, da, to je to. Pisac ne dobije za svoju najbolju knjigu,
nego dobije posle 10 godina za knjigu koja je veoma dobra. To je moj slučaj bio. Recimo tvoj. Da, bombe. To je moj slučaj bio, zaista. Nisam naprosto očekivao. To je, recimo, i kod Dragana Velikića, koji sad ima već dve nagrade. I kod njega se to desilo, isto. Znači, mnogi smatrali sigurno da je Sraga njegov najbolji roman. Pa i složio bi se. Neke druge njegove knjige kasnije koje su došle, ali žiri u kom čini mi se da je bio nedavno naš otišli kolega Vlajčić, je onda bio u toj situaciji da je bio u prilici da može jednom piscu koji je to zaslužio da vrati. A opet ima pisaca koji su na vreme dobili kao, ne znam, Radoslav Petković za studijno i komentar. Da, ovaj, desi se i to, ali to je, kod ovakvih nagrada to je na izvestan način prirodno. Ne, ja mislim da je to i nemoguće. Recimo, ne znam sad, evo, i Beli Marković nedavno umro, mislim, da, nije dobio. Jedna, šta je sad? I šta sad? Mislim, da. Kao, on je manji zbog toga. Pa ja mislim su ne, to... Ne, nije manji, to je prosto... nije manji, ali mislim da je... Manje čitan, manje uvažavan, pa doktorati se rade o njemu, mislim, ne rade se o razdima koji su dobili. Znači, nije to uopšte... Znači, živeće prosto dok je stvarno živ, Beli, da kažem. Ja ga isto srstavam. On nije jedini uopšte, mislim. Sam vidio sa ovom u tu grupu velikih otkrivača srpskog jezika. Autentičnog, ne. Pa da, pa da. Književni jezik koji ja koristim, uzadnje knjiga malo unosim, da književni jezik je jedan konstrukt. Naravno. Ovo prosto kroz Vidosavljeve knjige, kroz Bele knjige, provejava stvarnost. Miriše Srbija, miriše Balega, miriše Štala. Nekako, u tom smislu to jeste stvarnostna proza, mada je pogotovo u Beli čovjek koji je prepun fantastike. Ja mislim da, recimo, on nije dobio Ninovu nagradu, što je svojevremeno bio uz neke politike koje su docnije postale lepo. Ako je nekom štetu naneo, to je samo bilo njemu. Da. Mislim da je ta hipoteka stajala na... Jer je bilo godina kad je baš osrednja knjiga dobijela neki Belijev izvanredan roman. Kao, da li uđe i uži izbor, to je veliko pitanje. To kad je sad preminuo, onda su neki mene direktno pitali na Facebooku, prijatelji moji, kaže, vas si ti bio ikad u žiriju kad je on imao romanu konkurenciju? Rekao, bio sam. Pa kaže, kako on nije dobio? Pa, koje to godine? Koje to godine? Bilo, bio sam, recimo, kad je bio roman, to se sećam, gospođa Olga. Gospođa Olga, da. Ja kažem, bio sam ja, ali jednostavno rečeno, te godine to nije bio najbolji roman. A ovaj taj naš žiri, gde su bili pet književnih kritičara, nije vraćao dugove. E, da. Da uzve takav stav. I on je u tom nekom hijatu, koji je, po mom mišljenju, opravdan, ali koji je i nepravedan na neki način, verovali ili ne. Da, ali bilo je godina. Kao i Dobrilo Nenadić, eto. Da, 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 eto. Slično, uporediva situacija, naravno, ali eto, to je... Pa nisu jedini, mislim, ima tu još, da. Sigurno, mislim, ljudi koji... Ali ja ne mislim da to može, mislim, ja to stvarno nekako zaista verujem u to. Znači, ja mislim da ne postoji nagrada koja može da garantuje da će nešto biti čitano, voljeno, vrednovano, niti postoji jedna koja može da nešto što valja... A ne, to ne postoji. Evo sad mi je dodeljena nagrada. Ovaj žiri odlazeći sad koji je već kada je dodelio Milene Marković. Odmah se javilo tog dana ljudi koji nisu ni čitali tu knjigu. Ali su odmah najnegativnije moguće kritike. Čak neki moji prijatelji. I to će opet biti nečitano, to je u stihu. Ja kažem, čekajte malo, stanite. Prvo, vi niste pročitali drugu knjigu. S druge strane, po svemu onom što ja znam o književnosti Milene Marković, ja bi se zaustavio, mogao bi da čitam tu knjigu, pa bi onda. I vrlo brzo se pokazalo, su ti svi glasovi utihnuli, jer su mnogi ljudi uzeli knjigu, kupili knjigu, pročitali i vidi koliko je sat. U stvari, ovaj žiri, odlazeći, je najbolju odluku što se tiče njegove 4 godine, po mom mišljenju, doneo sad na kraj. Jer evo sad je ta knjiga opšte čitana, svi je čitaju, iako Mila nema nikakav pre toga romansirski opus. Ona nije pisala prozu, malte ne, tako. Pisala je drame i poeziju. Ali utihnuli su ti glasovi. Ja vidim četvrti tiraž koji lom štampa 10.000. Da, da, to znači nešto. To znači nešto. To se baš prodaje, da. Prodaje se čita, čitko je, a vrlo, vrlo, vrlo snažno, vrlo nije. Tako je, tako je. Znači, nije teško, nije teško se... Sama knjiga je utišala sve na izvestnike. Da, upravo to, upravo to. Odluka je bila sasvim na mestu. Ja sam to negdje napisao, mislim, u kolumnija. Odluka je bila sasvim na mestu i naprosto nije bilo nikakvih reakcije.
Ali, s druge strane, na, dobro, ti sad ideš, ostaju, sad, da vidimo kakav će biti sljedeći žiri, da li će menadžment Ninov da popuni upražnjena mesta doktorima književnosti i književnih kritičarima, da. Ne znam to stvarno, znači ja nisam, niti sam, da bude, mislim, nisam saznao ni ko je mene predložio, kako su, ono, koji su tu tri laže pravljene, pa sam ja došao, niti znam ko će postati. Pa ja mislim da to redakcija, ovaj, ne, redakcija sigurno, redakcija, ali... za kulturu, ne, da, ne, da, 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 to svakako, ali kako sad ja... Biće interesantno, svakako. Nemam neku ideju, da. Da. Ali ja se nadam da neće da bude žiri većinski kao ovaj što je u ovom Beogradskom pobedniku. Tog nekog književnog svetonazora, književnog, ne ideolog. Razumim, da. Zato što je dobro da imamo tako dve nagrade, ako ova uspere se održi duže. Ja to je sam, dobro za samo ja sam to, zapiste. Ovo. Ja imamo sam to malo hteo, nagrada za prozu. Evo, to sam hteo da kažem. Dakle, ja sad, mislim, pisao sam sad u poslednjem vremenu, mislim, tekst o prvom ovaj dobitniku i uopšte o prvom nagrađivanju sa beogradskog pobednika. Moram da kažem, znači da možda neko ko je to čitao ne pomisli prosto ovaj na osnovu kritika koje sam uputio, zapravo koje nisu ni kritike, nego su postavljeno nekoliko činjenica i nekoliko principijelnih pitanja u stvari. Ovaj, ali ja mislim da je to dobro. Nije najbolja, naravno, da kažem, nisu okolnosti, nešto što je dovelo možda do toga da se to osnuje. Mogli su oni to i pre 5 godina da osnuju, još bolje bi bilo. Ja sam čak čuo da će da se sad i treća neka priprema. Dakle, za roman. Sa isto velikim, da, za roman, sa isto velikim iznosom, nešto Ministarstvo kulture i šta ja znam sad, to mislim nije važno da ne pripo, pošto sam ipak iz druge, treće ruke čuo. Ja mislim to dobro, jer mi zapravo za roman imamo najmanje nagrade. I mi imamo, dakle, pisci, romansijeri, znači tu postoji jedna vrlo frustracija koja traje, dakle, da vi nemate rezervnu. Znači, vi sad ipak u poeziji imate još uvek, recimo, 3-4, za prozu postoje neke gde ove, za priče, recimo Ajdi Mandrićeva, ali tu ipak i srazmjerno manja produkcija, naročito poslednjih godina. Kako da ne, 10 knjiga bude. 10 knjiga, dakle, to je to. Tako da se to na kraju nekako ipak ispegla, da kažem, u književnoj istoriji. Ali za roman gde kao zaista, mislim, evo, i sad imamo mi nekog Belog Markovića koji, recimo, nije, na primjer, dobio. Dobro, on je dobio neke druge, ali... Ima ipak ceo niz pisaca, mislim, vrlo dobrih ili odličnih, ili još gore, da imate godinu kad budu 3 odlična romana. I sad jedan dobije i kao ta druga dva, ko popišeni, ko da ništa nije... Mislim, mislim da je dobro da ih bude što više, tim pre što je taj prosto posao pisanja romana, to je, mislim, naj onako fizički posao, to se ono... rudarski zahteva vreme. To je najčitaniji deo naše književnosti koji su plus, da. To plus, tako je. Tako da mislim da je to dobra stvar, da je to trebalo ranije. Mislim da bi te i tenzije i nekako frustracije verovatno bile manje. Nema veze, nikad nije kasno. Ovaj, tako da, to su, što se mene tiče, to su sve dobre vesti. Mislim, da se ta nagrada održi, je li već postojala Beogradska nagrada? Ja sam bio u žiriju negde 97-98. 9. ne znam tačno, uglavnom znam da je dobitnik te nagrade bio Vladimir Pištalo za ovaj Kraj veka, valjda. Da, to je 2000. I mislim da posle tog odjednom to prestalo. Grad je izgubio interesovanje za to, koji je to finansirao, grad Beograd. Bojim se da to, ne daj Bože, da se sad deša s ovom nagradom posle 4-5 godina. Dobro je da je ona u bar 10-godišnji kontinuitet uhvati pa da nastavi. Jer ako je to za nekoliko godina, onda žali Bože. Postoji opasnost da bude za nekoliko godina, što ja naravno ne priželjkujem, da se potpuno slažem sa vama da je dobro. 3 nagrade za roman bi bile... Mera. Mera naše kulture, mera našeg jezika. Jer bi 3-4 i nema više izuzetnih romana da godišnje. Znači, tako je, tako. Onda je mir u kući. Zašto mislim da postoji opasnost da se ugasi? Kao što znamo, čim se vlast meni, menjaju se imena ulica, menjaju se vozači po ministarstvima i... Sekretarice.
sekretarice. Menja se, to je jedan od naših velikih usuda, što stalno sa svakom vlašću, koje ne trebaju dugo ako se to nama čini. Da. Sa svakom vlašću se počinje nova era. Kao ono u Francuskoj revoluciji što su ukinuli kalendar, promenili brojanje, merenje vremena, desetočasovni dan su uveli. Znači, ne tako radikalno, ali nekako odmah da je... Tako da se ja bojim da će sljedeća vlast koja dođe ovo čisto ukinuti ovu nagradu. Vrlo je važno da nagrada ne bude, tako kažem, demokratska. Tako da u žiriju sedi 50-60 ljudi. Od tog posta nema mnogo. Misliš na ovoga, na mešu? Misliš na nagradu Meša Selića. Da, to je... Vi svi i mi imamo situaciju, recimo, da književni kritičari, istoričari, neki glasaju isključivo za taj tip knjiga u mešanom žiri. Yes. Ti imaš godinu od 365 dana i evo 180 romana i 40-50 zbirki pesama i tako dalje, od kojih bar 20 knjiga valja. Da se neke velike knjige izvredne u tom žiriju ne pominu, nego se pominju samo knjige, eseja, kritika, naučni radovi. I to je godinama unazad tako. I to je godinama tako. I ta je nagrada šarena. Tu mi nekad dobije romansijer, nekad odličan pesnik. Da, omicalo se da budu dobitnici sjajni pisci ili sjajni pesnici, ali se događalo je ovo drugo i mislim se češće događa. Zapravo to je jedan populistički žiri. Uopšte ne mogu da... Ja dok sam čitao novosti pre nekoliko godina, dok sam ih uopšte otvarao, to mislim, ja sam listao to i pratio, dok nisam izgubio potpuno poverenje. Ja sam tu nailazio na ljude koji glasaju u tom 60-članom, koliko imaju članova žiri? Tako nešto. Koje nikada nisam čuo, ali normalno da jedan pisac 65-godišnji koji celu karijeru proveo, nije čuo za nekog kritičara. Ovo je, mislim, mala kultura, mala zemlja, mala kultura, svi se znaju međusobno. Pa ne jednog, da. Ja mislim da recimo ja tu bar postoji, šta znam, desetak, možda čak i više imena od kojih ja isto, znači, apsolutno prvi i jedini put tu čujem za njih. Tako, jednom godišnji. Mislim, šta više, da budem pošten, to uopšte ne znači, recimo, meni se razni izbori tu možda dopadnu. Mislim, kad gledam, ne, nije sad baš da pratim to, da kažem, ono, toliko. I kao, žao, kako je moguće da ne znam, mislim, baš mi je kao drago u stvari, ali je opet vrlo čudno. E, sad recite mi, obojice imate iskustva i znate kako je komplikovano da odluke donese petočlani žiri. Kako odluku donese 60-članni žiri? To je nekakav dopisno žiriranje ili kako, nema, naravno ne mogu sesti. Dobije se, da tako kažem, formulari na osti, svi članovi dobiju. Da? I onda većina od njih popuni i da svojih pet predloga. I sad se dešava da neki od tih članova žirija daju tri, kao da nema knjiga u srpskoj književnosti. Da. On glasa jednom godišnje nepoznati i nalazi samo tri relevantna naslova. Pa možda je samo to pročitao. Pa to je to. I onda, eto, tako se dođe do tih demokratskih nagrada koje su često na neki način deluju u javnosti kao da su nameštene. One možda i nisu, ali deluju, mislim. Od početka se vidi favorizacija izvesnih imena često nekad, vrlo retko, dobrih knjiga i dobrih naslova, ali često potpuno efemerni knjiga. To je jedini žiri čija je jednom odluka bila suspendovana. Sama, ne znam kad je dobila. Redakcija Novosti je suspendovala jedne godine zato što je došla do saznanja da je nameštena nagrada za jednog pisca koji nije više među živima. I onda su oni blokirali to i iznova se glasalo. I tada je bilo obećano jednom krugu kritičara koji su se za to založili da će se napraviti žiri do 20 ljudi, ne više. To su tražili Moja Malenkost, Mihajlo Pantić, čini mi se, Saša Jerkov i još neki, da bude do 20 i da se ti menjaju. Svaki godine da ispadne 1-2, nova dva mlada kritičara da ulaze i tako da to ide polako. To bi već imao mnogo više smisla. Jedne godine se samo to postulo. I te godine je ponovljeno faktički glasanje i dobio je ovaj drugi pisac za odličnu knjigu i sve je bilo u redu. Koji je pisac bio u pitanju? Ne znam sad, znam samo koji nije bio, to jest koji je namestio glasanje. Ovih zadnjih godina nagrada se dobije na 10-11 glasova, nekad i na 9. Prema tome, od 60 ljudi
ipak ima onih koji se... Ne, mislim da je više, da je povećeno, da je poslednjih nekoliko godina su imali po 20-ak, možda i više. Znači, saberu se ono što tu nekako, mislim, vrlo često stvarno upada u oči, to je recimo da vi imate, i to zaista bude, mislim, kod tih koji pobede. Znači, vi imate recimo, ne znamo, glasa čovek XY, za četiri teorijske knjige i jednu knjigu, recimo, poezije ili jednu knjigu proze. Tog dobitnika. Dakle, ili za, ne znam, četiri romana i samo jedna knjiga poezije. Ili obrnuto, četiri knjige poezije, samo jedan roman, taj dobije, u stvari. Znači, gde se vidi nekako, prosto se vidi ko štrči. Da, zato znači, ja 10 godina imam ljudi u tom žiri. I zato sam video to i... Deluje nekako onako malo, da kažem, usiljeno prosto šta znam, ali dobro, Bože moj, to ima svoju tradiciju, publiku, neki ma značaj i to je u redu. Ima i lepu tradiciju, ima tu puno dobrih knjiga. I zapravo to je, ja mislim da je to kad se pogleda kontinuitet spisak dobitnika, to su ipak u većini su to ipak dobre knjige. Tako je. A u svakom slučaju su pisci sigurno. Ali te godišnje, svako godišnje glasanje me onespokojava. To jeste, da, stalno vidim spiskove loših knjiga, loših pisca. Onda vidim stalno moje kolege kritičare koji svake godine glasaju isključivo za potpuno marginalne knjige. A oni imaju neki svoju viziju književnosti, pa ne možeš 15-20 godina da glasaš stalno za knjige koje se posle ne nađu ni među... 200. Da. Da imaju samo tvoj glas i tvog nekog prijatelja. To je posljedica onoga odsustva književne kritike. Tako je. Znači, tu sad može svako da donosi sudove. Svako je slobodan da donosi sudove. Ali taj ko donosi sudove mora da stekne legitimitet dugogodišnjim radom, onda radovima, mora imati nekoliko knjiga književne kritike, mora imati nekoliko studija, znači mora ne može, znači zapravo, eto ja sam odlučio da bude književni kritičar i eto mene sad. Pa to treba da bude, mislim, prosto kritika kao neka tampon zona između nekakve najšire javnosti i ovoga što je umetnosti. Treba da ne bi svašta moglo, da kažem, da se proda kao velika vrednost. Bilo je to posljednji put 80-ih i 90-ih. To sad nije više. Pa da, verovatno, mislim, je to sad nekako postalo malo... Pitanje je zapravo sad, ja da budem, mislim, ja više nisam siguran čak ni koliko je to, kad se malo razmisli zapravo, koliko to 2022. je uopšte realno da se obnovi, da kažem, ta vrsta značaja kritike. Ali ono, kad kažem kritike, sad da budem precizan, negativne kritike. Dakle, kritike koja će probati, koja ono kaže, e, dobro je ovo, ali ima ovu i ovu manu. Ili, ovo je bez veze. Pozitivno, to je u redu, to je jedna, mislim, da kažem, pohvali. Ako je jedna dobra, to je dovoljno. Ali ovo što bi bile nekakve kritike, jer se na to sada gleda, mislim, kako da kažem, to su sad odmah, to je odmah na krvi nož, mislim, kao da je neko što je napisao da tvoja knjiga možda nije baš u svakom detalju najmajstorskija na svetu, kao da si nekom uvredio porodicu, mislim, prosto nema... Ali nema kritike bez negativne kritike. Znači, kritika znači u prevodu grčko rasuđivanje, razdvajanje, razlučivanje. Pa to je to, da. Mislim da nema... 60% onoga što sam uradio u književnosti, ja temeljim na tome što sam, umjesto da se ljutim, su pričali moje generacije, upravo to, je, fino u knjigu, ba sam napisao, ali ovdje ovo, evo je ovo, ono, ovdje. Ja sam to uvažavao se, jer su uvek su bili u pravu i onda te greške ne ponavljamo u sljedećoj knjizi. Međutim, sad je, da li bi se neko usudio danas da napiše negativnu kritiku? Mislim, piše se, kako da kažem, i te se... Marijan je pisao i odlično nekako. Što je najsmešnije, te se u stvari kritike najviše pamte. Kad dođe neko i kaže kao sad ovaj, svi misle da je, ne znam, ovo remek delo, onda dođe čovek i objasni, pa ne, i nije baš tako i... Ja 15 godina, ja mislim, nisam pisao negativnu kritiku, ali danas me smatra je dobar deo javnosti glavosečom u kritici. To je narađeno, vas imaš, glas te bije iz prošlosti. To se nekako smatra kao nepristojno, nije u redu, to je večno... Se naljuti čovek. Slavijano-srpskoj duševnosti.
Kakve kritike je pisao Marcel Rajhlanicki u... Ja ne znam, to ne, ovdje se niko ne bi sudio, objavi u bolja vremena. Da, da, da. Kakve, recimo, kritike Josipovici, ne znam da li čitao o Kišovoj, Svetinja knjizi. Da, da, da. Peščaniku, u Times Literary Supplement. Znači, to je... Pa ne, pa šta je, ne znam, mislim, šta je, recimo, ajca, to nije baš kritika ova, da kažem, časopisna dnevna, ali recimo, ne znam, to je meni uvek Nabokovo Dostojevsko. Da. To je najlepše stranice, onako, mislim, bi kao Dostojevskom, evo, čita se i danas ko što se tad čitao, ko što... Ništa, ali je čovek ovaj rekao jednu viziju, mislim, prosto natera da se zapitate malo i da nije u pravu, ali kao on čovek je, ono, zna da misli književnosti, on ti kaže kao, dobro, razmisliti o ovome što tu piše, tako da mislim da, ako, a mislim da se to uvek lako prepozna, naravno, ko zna da čita, dakle, ko čestito piše i da pogreši, i da je, ne znam, možda nekad preoštar, što je sve potpuno prirodno, možda ljudski. Možda je naš karakter, da kažem, mentalitet takav. I danas ljudi, najveće kritiče, kog smo imali, Jovana Skelića, ruše zbog negativne kritike od Disu ili Sidori Sekulić. Da, i ljudi koji ništa nisu uradili u književnosti, kritici kažu, ma ko je taj Skinema, on pojma, on je od Disu pisao negativno. Pa čoveč... Skelić je imao i politički... Umro s 36 godina, napisao istoriju srpske knjige. Pod sumnjivim okolnostima. Pod sumnjivim okolnostima. Jer je čovjek danas bio zdrav, sutra događa se i to, ali imao, bio je politički aktivan, zapravo... Kamo sreće da imamo danas jednog Skerlića, ne samo za književnost, nego uopšte za našu kulturnu politiku i kulturu. Nema takvih ljudi, još takve energije. To je, imajmo na umu kad je on radio. Tako je. I šta kako je, radio? Kako je daleko video, kako je upozoravao šta će ispasti iz zamešateljstava koje su i onda bila slične kao danas. Znači, nije on jedini koji je onemogućen. Recimo, Laza Kostić. Jedan od, po meni, obnovitelja srpskog jezika posle one početne Vukove reforme i onoga. Laza Kostić je bio vrlo loše primljen u Srbiji. Znači, nekako je dobio zaposlenje u poslanstvu u Petrogradu, pa su mu namestili nekog u pronaveru. Pa je morao da ide da se sklanja kod kralja Nikola u Crnu Goru. Branka Radičevića, znaš li to, da nikad nije kročio na tlo Srbije. Krenuo je jednom, došao lađom i stiglo iz upravi Varošo Beoradski vraćaj je tog Branka da neko vari srpsku omladinu. Nisi znao. Delo je vrlo to prirodno. Proverena činjenica. Uvijek su ljudi ovdje vodili račun. Nije to moglo tek tako. Došao neki Branko, kaže, ne može, ovaj je znao tamo nadređeni. Znači, šta možemo da pričamo o kulturi u kojoj je... Naprimjer, Slobodan Jovanović, jedan isto od obnovitelja srpskog jezika, utemeljivač rafinisanog stila, umire u izgnanstvu. Umalo ne umire Miloš Crnjanski. Da, da, da. Istorija prošlosti je naša, vrlo tamo. 20. vek je takav, nije to samo kod nas bilo. Mislim, imamo drugih primjera, mislim, koji su... Ne bi, mislim, sad to, ću kažem, ne bi sad to baš... Nužno u redu, ideološki bili su, da, Jovanović, nije dobro što je tako, ali nije to, pa i Nabokov umro, da kažem, na ničijoj zemlji, mislim, najveći američki i ruski zajedno 20. veka, pa eto, šta sad, Amerika, mislim, Bože moj, dešava se. Amerika i Rusija to mogu sebi da dozvole. To je tačno, dobro, to je u redu, da. Zato što imaju obilje ljudi. U rezervi još nekoliko. U rezervi mi to sebi naprosto ne možemo da dozvolimo. Ne možemo da dozvolimo, jer... uz angažovanje svih potencijala nekako zadržimo glavu iznad vode. A tome to nije dobro. To bi trebalo jedan od svakda da prestane. I upravo vidimo to da ne prestaju mlade generacije. Znači, upravo kod teme naše večerašnje emisije. Znači, opet ideološke diskvalifikacije. Opet Bojenta se maši, opet nebitno postaje bitno i
stvara se naprosto razdor u jednoj maloj relativnoj snafu ovde. Bez ikakve potrebe ili... Ja lično mislim da su tu neke dve, tri sujete bile povređene. Da tu... Samo to. Samo pa to, da. Nema, to je nezgrabno formulisano sve, mislim, kao, znate šta sad, mi pričamo kao tema. Mislim, šta tema? Mislim, tema Čiviluk i Pepeljara. Pa Popa napravio svetsku poeziju od toga. Mislim, ko je to tema? Kao šta zna tema sama po sebi? Mislim, ako je loše urađena, loše umetnički artikulisana, to ne vredi ni pet para, možda uzmeš najbolju temu na svetu. Mislim. Tako je. S druge strane, naravno, možeš od tako neke najbanalnije, kao što, evo, sad sam rekao, znate i vi to isto koji ja, mislim, da bude ono, najveći pesnik koji je odavde u svetu nešto značio. Mislim, to je to, tako da nema tu, mislim, to su tu sve zamajavanje prostote, mislim. Kad smo već kod velikih pesnika, da li je prirodno? Desanka Maksimović, koja je draga, jedna žena bila i ali koja je složućica, osrednja pesnikinja, da bude kult nacionalni napravljen, ne, a da Vasko Popa bude poluzaboravljen. Novica Tadić, koji je relativno nedavno umro, ne da je, nije baš zaboravljen, ali potpuno skrajen u tu čošak. Nekako, to su toliko dva velika pesnika da naprosto bi morale postojati nekakve ekvivalenti Andićevoj zadužbini ili nečemu tako. Ne možemo se razbacivati sa, kao ono što malo pre rekao, ne možemo se razbacivati sa visokim dometima srpske kulture. Nisu ni Popa, ni Tadić bili u širokim masama popularni, ali gde su bili, gde treba da budu, treba da ostanu. Da je čitava elita, oni koji za 20 godina vode ovu zemlju. Tačno. No, to... Pa mislim, sa Popom je, koliko ja znam, tu ono bila, on nije imao potomke, žena je valjda isto umrla relativno brzo kad i on. To je sad, ja ne znam, nema naslednika da se brinu, dakle, to je koliko ja znam sad u stvari deluje. Mora država da se brine, kakvi naslednici? Pa da, to jeste. Ali to se 90-ih dešava kad nema. Ali Vasko Popa je bio član Saveza komunista i to je od 90-ih na ovamo automatski ga diskvalifikovao. To jeste, verovatno. Tako, to je osnovni razlog. Osnovni razlog. Mi čekamo da dela značajnih pisaca brinu preživjeli članovi policije. Vam pamet. Država osniva. To jeste, da. Država osniva. Zato što ne mora to bude ništa spektakularno. Naprosto mora. Ne, dobro, postoji nagrada, mislim, na svu sreću ne znam sad. Ja ne znam ko je to osnovao tad, kad je to bilo 90, sredina 90-ih, znači nekoliko godina posle smrti su u Vršcu napravili. Pretpostavljam da je Bora Radović, možda Milutin ili tu neki prijatelj. Na neki način upućen u to. Pa da. Društvo Vršac Slepa Varoš, Hemofarm i bila jedna privatna agencija Đorđevića. Dakle, neki su napravili su nagradu koja kao eto ipak čuva, da kažem, i koja je bila... Bilo je 10-15 godina. Sigurno jedno 15 godina su dobijali, mislim, tako da nije baš sad to sasvim, sa Novicom ja ide malo možda drugačije. Ona je ušla u krizu, ta nagrada u jednom momentu, bila je gotovo ugrožena da nestane, pogotovo kad je Hemofarm izašao iz toga kao financijer te nagrade i kad je prešao na druge neke oblasti, kultura ga više nije interesovala, tako da je onda bila u nekoj zaista opasnosti, apsolutno nestane. Sad opet postoji, čini mi se da je pomalo počela i da vraća onaj početni ugled, nadam se da će biti tako, ali u svakom slučaju to je jedan tip odnosa lošeg naše kulture prema Popi, za mene najvažnijem srpskom pesniku. Sve kao drugi je, recimo, prema Novici Tadiću, koji je od uvek bio nešto što je bilo samosvojno, što je bilo protiv neke centralne linije i što je davalo svežinu, vrednost, dubinu srpskoj poeziji i tako dalje. Ali mi imamo tu neku, da kažemo, osobinu da ne pamtimo svoje velike ljude. Bore se neki ljudi za njih, ali zato Novica je, čini mi se, na groblju u Bežaniji sahranjen. A razni novokomponovani pevači, njima svaka čast, masa ih voli, narod ih voli i tako dalje, odlaze u aleje velikana. Ali to smo mi. Nije to za Novicu. To smo mi. Za Novicu nije to. Ne bi Novica hteo, ne bi Novica hteo. Novicu, ne, on to nije hteo. Novica je bio jedan čovjek integriteta, samo pozavidi. Naprosto on nije hteo da prihvati posao koji mu je nudio njegov rođak Boris Tadić.
Još čuo redi da nema ponovi se posao, pa kaže, eto, dolazi samo na posao, pa ne, zalopimo, slušali smo. Odbio nagrade u Desanke Maksimovića. Ne, što on imao nešto proti Desanke Maksimovića, da rekao od toga. Naprosto nije to, nakako ne ide, nakaradno je. Tako je, tako je. Nakaradno, brate mili. I danas mu svako skine kapu kad pomisli samo na taj njegov gest. Zato što je to jednostavno nije u duhu njegove poezije, ta poezija koja treba da... Nije, naprosto to, svaka čast, ovo ima to, to je Desanka Maksimović je nezaobilazna. Zbog ove afere ljudi misle da ima nešto protiv nje. Međutim, ne to, ali to je, kako, osnovna škola poezije. To se i treba se uči u osnovnim školama, da ne može se preći u sedmom razredu u osnovne škole na popu i na Novi Stadić. No, ima tu nivoji koji se, tako da je... Ja sam ga učio popu, izvini, u trećem razredu ili četvrtom gimnaziji. I moj profesor, po kojim duše nije više među njima, on se ismevao, on se grohotom smejao ovoj pesmi Konj. Da. Da, i onda sam kaže, ja kako u trećem... Može to, evo, i treća moderna poezija. Za mene je bilo otkrovenje. Ali nas je baš posticao da onda čitamo to, jer smo volili da imamo što je to. U pravi uzrast, za mene je bilo otkrovenje, nisam prelaktiran, mi smo ista generacija, to je znači, čoveče, bre, Boži, naravno tu ima i Otora Župančića u tima, svega je bivalo u tima. Znaš, prosto otvori što poezija je treba da radi, bocne čoveka u dubinu nesvesnog i otvorimo treće oko, neko da... Da drugačije moćemo da posmatramo svet. Ali nema kraja nepravdama i nema šta da radimo, to je tako. Jer naprosto, ali lošu perspektivu to za celo društvo stvara. Lošu perspektivu, ne briga prema jeziku. Čućemo svaki dan, ne svaki dan, ali u periodičnim. Čirilica, čirilica. Srpski jezik nikad nije bio, ja mislim, u gorem stanju. Nego danas. Ovo, znači po televiziji, po novinama, to je sramota zapravo. To postaje deo rituala koje određeni ljudi skupljaju poene na političkoj sceni, paravno zakuka i na sudbinom ćirilice. I to je kao deo rituala, enoga zakuka je, on brine o tom. Nema veze da li on brine ili ne brine. Znam je vas da je ritual obnavlja. Znam je vas da je to rituala. Znamo da je to ritual, ali pričat ćemo jednom i uopšte zašto je ćirilica potisnuta. Nije to ni Zapad potisnuo, ni to isto bilo. Nemamo, nažalost, mnogo vremena za to. Niti su komunisti ugrožavali ćirilicu. Ti sećaš, šta je bivalo u srpskim, srbijanskim gradovima, ne znam ti si u Vojvodini bio, je li? Užicu za vreme trajanja komunizma. Jedna jedina firma, Getaldus, je bila ispisana u latinicu. I mi smo to otvorili 89. kao onako ljudi, šta je vidio, šta je mu ovo, Getaldus. Tako je, tako. Isto u Pančevoj bilo, isto tako. Isto tako, znači novine jedine, osim Mladost, jer je bila glasilo Saveza Jugoslavije, studenta i Vidicija, svi se zalavili na latinici. Uvek. Znači ti studentske, to je bilo možda 3-4 publikacije u Srbiji. Da, tako. Sve je bilo na ćirilici. I to je jedna vrlo čudna stvar, što je poplava latinice krenula sredinom 80-ih. Da, to je potpuni paradoks. Sad ćeš lepo počitati ovdje na latiničnim tabloidima koji kuk nariču na ćirilicu. Nema ni jedna izdavačka kuća, praktično sve ove, dakle, kad uzmemo, ne znam, to Prosveta, Nolit, ne znam, ovo, to su sve ćirilične edicije. Moglo se birati. Ma ne, u redu, ali da. Ako ne biraš, ideš na ćirilicu. Znači, ako da, ne. Po defaultu je ćirilica, ali ti da biraš. Da, pa si, da, ako ćeš da biraš, ti kažeš onda hoću latinicu. Morao si naglasiti, hoću latinicu. I ja sam stignuo malo jedan problem, naravno sam ćirilicom dobijem Peking by Night, moju zbirku priču. Ćirilica, međutim, dolazi prelom, Peking by Night piše ćirilicom. Ali čekaj, mora pisati Peking by Night, jer to nije, to ima, znači, to je jedna fraza, jedna koja znači atmosfera knjige, kao fly by yacht, kao teke. Ma da, ma dobro, jasno.
S mukom sam se izborio da naslov ide latinicom, a da ostatak knjige ide ćirilicom. Tako da je to... Ali uvijek je postojala mogućnost, koju je malo ko koristio, da se knjiga odštampa, da bude odštampana na latinici. Eto, tako, dragi moji momci, da vidimo mi šta još možemo, da koga još možemo da izogovaramo. Da. Ništa, pred nama je sad novi 365 dana i čekat ćemo da vidimo ko će da objavi romane, kakve, šta će biti, kako će novi žiri da reaguje. Da. Jedino što se ne menja, to je ova muka da se napiše dobra knjiga. Ona je ista od ono, Gilgameša do danas. To je uvek, a nagrade to sad manje više, da kažem, to ipak treba ono malo razumeti kao estradu i kao šta ja znam sad. Ja mislim da bi radije nagrade trebalo kao feštu neku gledati, ne estradu, znači kao jedan festival. Pa dobro, da, ali vremenom je to ipak malo, da kažem... Da bude svečanost, kod nas je to pretvorilo u posljednjih godina u... Duše ne posljednjih godina, od uvek je bilo, vraćali su nagrade Kiš, Savić. Da, bivalo je tu svega, to je ovako za... Više za emisiju kod dva bela goluba, da bome, kako bi danas dobiješ Ninovu nagradu, u sledećem broju Ninu izađe, ti ne vrlo negativna kritika od tvojoj knjizi, bivalo je takva situacija. Da bome, da, ljudi su takvi, ne može se jedan deo pokvarenjaštva koji je ugrađen u prirodu izbaciti, tako mora s tim da se... A bivalo je i da pisa toliko drži do sebe da izbuksuje da nema intervju onaj dobitnika u Ninu. Ko je to? Pa Josić Višnjić. On je odbio jer je tražio honorar i za intervju. Nije htio da mu daje, nijednom autoru pre njega nije. Je li, znaš, i Bog da... Josić je odbio i on nije primio. Da, Bog da mu je uspio. Znam da je on i pre toga je doneo odluku da naplaćuje. Je li naplatio jedan? A on je naplatio intervju u istom tom trenutku Borbi, jer je Borba pristala da mu plati da intervju Borbi, oko toga svega. Da, meni je to bilo, zna, Josić je bio čovjek na svoju ruku, sjajan, ali kad sam čuo ideju, posle saznam da se to na zapadu radi, da se plati. Jer ti gubiš svoje vreme više nego novinar. Da, šta je ideja da naplaćuješ intervju umjesto budeš zahvalan novinar? Dobro, je na korici slika i sve. Ali, sa druge strane, Joske pokojni je svaki svoj rukopis predavao u Akademiju nauka. Što to radi? I meni savjeti. Zašto sad će mi ruku? Ja to obično bacim. Šta će da čuvam ruku? A on, ne, neka tu stoji. Što da stoji? To mi nije uspio baš objasniti. Eto tako, mi dođu smo i do kraja ove naše ogovaračke emisije. Nadajmo se da smo malo nekih magli razgrnuli, ili, a možda smo čak i više doneli. Vjerovatno smo ih više doneli, kako to bude. Tako to i biva. Ali šta nam drugo preostaje nego da razvejamo maglu i da stvaramo novu. To bi bilo sve za večeras. Hvala vam. Hvala i vam što došli. Hvala.